jednostavno... Više ispričala o tebi nego ti ovdje kako si ušla. Normalno kad me poznaje, moja mama mene poznaje, ne kao druge. To pa. A ne kao druge majke ovdje kao, ovo je moja mama, normalno, eto. I to je to, šta više. Ali samo mi je krivo, samo ću da joj kažem gdje mi je tata što on nije. E, ajde, sačekajte! Što polako. Ne, ali krivo mi je samo što tata nije bar mahnuo tu iza čoška ili nešto. Pa možda nije iza čoška. Možda da. Da. A ti imaš tvoja majka radila i zaradila i kupila ti kuću. Pa pevačica je, da, bila pa zato. I kupila ti kuću, ti kako pričao tu i Marbelju, čovjek bi pomislio da si, da, Bože me prosi, nemaš gde, majka ti je lepo rekla, imaš gde da se vratiš. Ti imaš nekretninu svoju, ti si gospođa. Imam tri nekretnine, da. Tri? Gde su ostale dve? Tamo dole negde, na Balkanu. Tu blizu, u okolini. Ne, ali, da. Vidi, Uroš se smeje. Pa smeje sravi, bre, slatka. Ne, samo ću da kažem... Sad je slatka tri nekretnine. Pa ne vidim da vama neko ostale mame u šovu. Ali jeste, to je... Da, samo ću da kažem da... Što mi nije tatu pokazala i zato je to. Zato što ja tatu volim najviše, ja sam mnogo slaba na njega i možda mi zato nije pokazano. Eto. I da im poželim srećnu novu godinu i to. I da se ne brinu ništa. Rekla sam im više puta u kameru da jeste ovo neki moj fazon kao reality-a i da se ne brinu i to tako mora da bude i to tako jeste. Mićo, dobio si pozdrave. Tako da, eto. Ti si ovdje pa skupi za četvrtu nekretninu. Kako, Ivana, kako spavam? Da, ti Španci će do tebe da jure. Da, gringo si, da. Eto, ništa, to je to. Hvala im, volim ih, naravno. Ličiš na mamu, Saro. Da. Ivana, gdje je tata? Idemo na sljedeći video snimak. Dođi, Margos. Nego, je li Vivian dobro? Ćao! Pozdrav za sve učesnike Elite 7 iz Novog Sada. Maja, želim ti sretnu novu godinu. Želim ti da budeš kao što si do sada bila